Nikada nisam verovao u paranormalne fenomene. Delovalo mi je kao gomila sranja. Znam da je vrlo popularna tema, iskren da budem, i sam gledam puno paranormalnih emisija. Bilo je zanimljivo smejati se svim tim ljudima kako idu kroz kuće sa lampama ili pretražuju šumu u noći tražeći Bigfoota. Ili još bolje, ljudi iz mog života koji su pokušali da mi prodaju njihova paranormalna iskustva. Uglavnom, kada bih završio sa pronalaskom rupa u njihovim pričama, otišli bi pod vijenog repa. Znam da verovatno mislite da sam seronja, ali ne. Samo mi nije bilo jasno kako su ljudi mogli da troše svoju energiju verovaći u glomilu sranja, a mogli su da pronađu jednostavno objašnjenje samo da su pokušali. Nastavio sam da živim svoj život kao nevernik i onda sam upoznao Mitchella. Radim kao doktor, a on je bio moj pacijent. I pre nego što mi neko kaže kako sam prekršio etiku, to nije bilo njegovo pravo ime. Bilo je očigledno da je on još od njegove prve posete vernik. Rekao je da treba moje usluge zbog stvari koje se dešavaju u njegovoj kući. Na prvu mislio sam da priča o običnim životnim problemima, ali njegovi dokumenti su pokazali da nije oženjen. Pa sam ga pitao šta je uzrok njegovog problema. Demon je u mojoj kući, rekao je bez ikakvog osjećaja sramote. Treba mi neko da pričam o tome da ne bih poludeo. Kada je reč o mom poslu, pokušavam da držim manire, ali nisam si mogao pomoći da ne zakotrljam očima na njegovu izjavu. Predstavio sam mu moje verovanje u vezi toga. Nisam nešto religiozan, niti sam se pretvarao da jesam. Mitchell je odmahnuo rukama i rekao, ti ne veruješ u ove stvari. Rekao sam mu ne i objasnio moje viđenje. Uvijek bi trebalo da postoji neko racionalno naučno objašnjenje, rekoh mu. Gledao me je ravno u oči. Izvadio telefon. Gledao sam radoznalo kako pretražuje svoj telefon. Predao mi ga je i rekao da pritisnem pusti. Video je počeo sa Mitchellom kako peva na kauču i gleda televiziju. Na prvu sve delovalo sasvim normalno. Onda je Mitchell podigao svoju majicu, pogledao u stomak. Krvave ogrebotine su se stvorile na njemu. Ostavi me na miru, vikao je na nekog iza kamere. Ne, reče glas koji jedva zvučao ljudski. Pre nego što je uspeo da odgovori, kauč sa sve njim počeo da leti po sobi. Video se tu završio. Pogledao sam ponovo video pre nego što sam mu ga vratio. Priznajem, video je strašan i taj glas je čudan, ali znao sam da takav video može biti lažiran sa malo magije edita, ali bih trebao da budem pažljiv sa odgovorom. Mislio sam da je lažan, ali nisam hteo da rizikujem da izgubim klijenta. Video je interesantan, rekoh mu. Pomislio sam da je glumac sa dobrim osjećajem za kameru ili ga jednostavno neko zajebava. Rekao je dobro, ako očekujem da mi poveruješ, trebalo bi da ti ispričam celu priču. Te možeš da doneseš racionalnu sliku. Rekao je da je celu kuću ubacio kamere ne bi li zabeležio nešto slično. Također je pisao u knjižicu sve što bi mu se desilo. Uglavnom ono što se podudaralo sa kamerama. Rekao mi je da će mi dati sve dokaze na 1 nedelju. I dalje sam mislio da je lud, ali video je zaista bio interesantan i želeo sam da vidim još nešto. Rekao sam da imamo dogovor. Sljedećeg dana došao je u moju kancelariju i sa sobom doneo tone materijala. Tu je bilo 2 eksterna hard diska, oba puna gigabajtima videa i na stotine knjižica. Ovo nije sve što imam, reče mi. Ako ovo nije dovoljno da te uveri, ništa neće. Rekao sam mu da ću sve pogledati kad stignem i reći mu moje mišljenje. Na sljedećoj seansi to veče povezao sam jedan hard disk za kompjuter i pritisnuo dugme play na prvom videu. Nakon 4 sata pomislio sam u šta sam se uvalio. Tekst je već bio dovoljan, ali zajedno sa videom ovo je bilo svejedno veliko sranje. Mnogi klipovi su pokazivali stvari koje se same pomeraju, te sam mislio da to lako može biti lažirano, ali bilo je ih ostalih za koje baš i nisam bio siguran.
Pokazivali bi ogrebotine koje se pojavljuju jednom na Mitchellu, tela drugih ljudi, vrisci koji dopiru iz praznih prostorija. Najviše su me zaintrigirali klipovi u kojem Mitchell biva napadnut od nevidljive sile, ili je bio bacan po sobi, ili su stvari bile bacane na njega. Nakon što sam pogledao još, počeo sam da se preispitujem svoje ubeđenja. Mitchellove priče. Bio sam čovjek od nauke i nisam baš siguran da li bih voleo da verujem u ove stvari. Nažalost, neke stvari koje sam video bilo je nemoguće lažirati. Pustio sam sljedeći video. To je bio zaposjednuti Mitchell koji gleda u kameru i priča neke čudne stvari neljudskim glasom. Preplašio sam se i ugasio kompjuter. Otišao sam u svoju sobu i pokušao malo da se naspavam. Nisam mogao da izbacim taj posljednji klip iz glave. Bilo je čudno reći, ali nisam te noći dobro spavao. I zaista nisam želeo da gledam više Mitchellovih klipova. Ali osjećao sam potrebu da trebam. Što sam ih više pogledao, bili su strašniji. Najčudniji koji sam video. Mitchell i neka devojka sedeli su na kauču. U jednom momentu su se ljubili, a u drugom napadali jedno drugo. Ono što je usledilo bilo je nešto najbrutalnije, najstrašnije što sam znao da mislim. Voleo bih da ovo odbacim kao bolesnu šalu, ali znao sam da nije. Da bih bio 100% uveren, morao sam da odem u njegovu kuću i sve to osjetim sam. Pozvao sam ga na sesiju nekoliko dana kasnije. Kada je ušao, video je stvari na stolu i pitao me da li sam pogledao neki. Rekao sam mu da sam pogledao sve i da sam voljen da mu pomagnem, ali da imam jedan zahtjev. Odmahnuo je rukama i rekao ne mogu to da dozvolim. Uverio sam ga da neće biti zabeleženo. Rekao mi je da nema veze sa etikom, nego da je previše opasno. Nemaš pojma koliko mi je ovo bitno. Spreman sam da prihvatim rizik. Mitchell je malo promislio o tome i rekao dobro. Odlučio je da odemo do njegove kuće 3 sata kasnije. Kuća je izgledala starije, ali nešto neobično u odnosu na druge. Krenuo sam na stepenice kad se odjednom Mitchell pojavio. Nadao sam se da si promenio mišljenje. Da li si siguran da nećeš promeniti mišljenje? Odmahnuo sam rukama i rekao ne. Okrenuo se ka vratima i otvorio ih. Hajde onda. Ušao sam u kuću i pogledao oko sebe. Sve je izgledalo kao sa videa, ali poznat osjećaj kuće u kojoj nisam bio je čudan. Nisam mogao da ne primetim da je vazduh pošao teži. I on je to osjetio kada je počeo da zaključava vrata. Mitchell, šta radiš? Pokušao sam da ga pitam, ali ne zvučim panično. Upozorio sam te, ali ti jednostavno nisi mogao. Svi vi ljudi ste isti, polažete nade u vašu nauku i činjenice, a kada dođe nešto što se ne uklapa u to, odbacite ga kao sranje. A kada nemate nikakvog drugog izbora, tretirate to kao neku igru. Ali mogu da te uverim, ovo nije igra koju želiš da igraš. Mitchell, kunem se, samo želim da pomognem. Rekoh mu panično. Ti si sam ovde. Video je bio dovoljan, ali ti si morao da vidiš to sam. Velika crna senka krenula je ka Mitchellu. Bio je oboren na pod i kada je sve prestalo, svetla su se upalila. Gledao sam u njegovo telo na podu, zaleteo sam se na vrata. Kad me je najednom ukočila neka nevidljiva sila, upišao sam se od straha. Ovo nije ono što sam hteo, Bože, molim te, pomozi mi, vrištao sam. Bog nije ovde. Neki čudni glasovi su mi rekli da pogledam na pod. Mitchell se podigao, nasmejao i rekao, Bog pomaže samo vernicima. Demon je puzao iz njega. Ti nisi vernik, ali bit ćeš. Ostavio njegovo telo, stvorio se iza njega. Želeo sam da pobegnem, ali sam bio ukočen. Gledao sam bespomoćno kako mi se približava. Onda sve je postalo crno. Probudio sam se u svom stanu kasnije. Nisam znao kako ili kad sam stigao,
ali imao sam čudan osjećaj da nisam došao sam i bio sam siguran da nikad više neću biti sam. Znam da sam rekao da ne verujem u paranormalne stvari, ali sada zaista verujem.